U derbiju drugog kola Srpske ligi Istok, Pirotski Radnički nadigrao Dinamo iz Vranja i sasvim zasluženo pobedio sa 2-0. Beli su u prvom delu bili bolji tim. U 23. minutu Sekulić je pokušao glavom. Isti igrač u 26. minutu udarcem sa preko 20 metara uzdrmao je stativu. U nastavku akcije Stojanović šutira glavom preko gola. Najraspoloženiji za igru u gostujućem timu bio je Savić. U 29. minutu sve dobro uradio sem završnog udarca. Dva minuta kasnije Beli su poveli. Idealan pas Stolića u gol je pretvorio Novajlija Marko Petrović. U 40. minutu duel golmana Stepanovića i Spasića u 16-tercu Radničkog sudija Miladinović procenio je kao prekršaj i pokazao na belu tačku, ali je posle sugestije pomoćnika Hristova opravdano promenio svoju odluku. Beli su do odmora mogli da udvostruče prednost. Hristov u zaostavnom vremenu nije iskoristio 100% priliku. U nastavku nešto slabiji fudbal. Prvi pokušaj beleži mu u 71. minutu, šutirao je Božidar Mančić. Minut kasnije, majstorija Stojanova, povratni pas do Stojanovića, ali i njegov udarac brani golman Dinama. 83. minutu, Tolić još jednom sjajnom asistencijom priprema 100% priliku za Sekulića, ali on šutira pored gola. Beli za to umalo nisu kažnjeni u zaustavnom vremenu. Stanković je šutirao glavom i pogodio prečku. U trenutku kada su Vranjanci krenuli na sve ili ništa, kontranapad Radničkog, sprint Nemanje Mančića od 60 metara i gol za konačnih Radnički Dinamo Vranje 2-0. To je izuzetno teška utakmica, nadam se da je publika zadovoljna otišla sa stadiona. Mi smo malo bojažljivo ušli u utakmicu. U drugom poluvremenu smo dosta bolje zaigrali, hrabrije, čvršće. Imali svoje šanse, neki u 91. minutu prečku. Onda to je fudbal u 95. kontra, 2-0 kazna. Naravno da možemo biti zadovoljni pre svega sa osvojena tri boda i to je uvek cilj i uvek je primarno. Druga stvar, moramo istaći da je bilo izuzetno teško, pogotovo u prvom poluvremenu, da smo mi ovako malo teža ekipa od Dinama i to se videlo da su oni lakše dolazili u neke prostore, hitriji bili malo u sredini terena, ali moramo konstatovati da smo pogotovo u prvom poluvremenu stvarno dosta situacija izglednih propustili pre gola i posle gola, da možda rezultatski to malo mirnije privedemo, odnosno sa nekom boljom zalihom, onda bi naravno igrali mirnije i bez manje stresa. Mladi Filip Stojanov zaslužio epitet igrača utakmice. Odlično je branio Stepanović, Petrović postigao važan gol. Ovo je veoma važno za nas, veoma važna tri boda. Po rasporedu nije nam bilo baš najbolje, imamo tri derbija. U jednom smo bod izvukli, jedna pobjeda i nadam se da ćemo u trećem isto pobjedu izvući. Koliko si zadovoljan svojom igrom? Pa zadovoljan sam, ali uvek može bolje. Utakmica je bila jako teška, pravi derbi, pravda je epitet derbija. Ja iskreno sam iz Šapca, ali baš se osjeća je u Pirotu jaz ovako pred ovako veliki derbi i meni lično mnogo znači, a i celoj ekipi pobjeda na ovako važnoj utakmici. Dali smo sve od sebe i tek drugo je kolo, Bože zdravlja, bit ćemo još bolji. Pa veoma sam zadovoljan prvo svojom igrom pa i igrom cele ekipe, imali smo svoje šanse, dali smo gol na vreme, moglo je da bude bolje, kao i uvek što može. Da smo možda dali na vreme taj drugi gol da privedemo utakmicu u kraju kako treba, malo smo na kraju ušli u agoniju, ali hvala Bogu sve je završeno kako treba. U narednom kolu Radnički igra još jedan derbi. Beli gostuju Jagodini gde se sastaju sa istoimenom ekipom.